Gledate emisiju Pitajte, svima vama dobar dan. Želim, ako ste se sada uključili u program Studija B, brojeve telefona znate. 361-2111 je za pozive fiksne telefonije, a mobilni telefon 065-2069-064 je samo za SMS i Viber poruke. Naš gost u današnjoj emisiji Pitajte, advokat Nemanja Todorović. Dobar dan, Nemanja. Dobar dan, dobar dan. Dobrodošao, hvala na izdvojenom vremenu. Imaće gledalci sigurno brojna pitanja, a ono što mogu da kažem jeste da je veliki broj gledalaca sa postavljenim pitanjama vezanim za nasledstvo. E sad, tu mogu biti razne situacije. Pa i jeste. U principu to su neke od onih stvari koje su jako životno bitne ljudima. Ne nešto mnogo sa pravnog aspekta, već zato što su nasledno-pravni odnosi su nešto što je, nešto što se najveći deo građana, bez obzira gde žive, susreću sa tim. Odnosno, to su neki momenti u životu koji opredeljuju način na koji će se nositi sa tim problemom. Da li je to putem zakonskog nasleđivanja, ili je to testamentalno nasleđivanje, dešava se da je tu ugovor o doživotnom izdržavanju i tako dalje. Znači, to su sve neke situacije koje ljudi dolaze, po prirodi stvari u koje ljudi dolaze, jer nasleđujemo svoje roditelje, svoje rođake, u nesrećnim situacijama nekada i svoju decu. Znači, jako su veliki dijapazon odnosa u nasledno-pravnim odnosima gde su različite situacije. Iz tog razloga je to jedna od pravnih oblasti koja je izuzetno široka i izuzetno značajna najvećem broju ljudi, baš iz tog razloga što je jednostavno manje ili više svi se u nekom trenutku susretnemo sa tom situacijom. Dakle, evo, iskoristite priliku, postavite pitanje advokatu Nemanji Todoroviću ukoliko imate neki problem sa ovom oblasti, dakle, oblast nasleđivanja. A stigla nam jedna poruka i evo, sada na samom početku možemo da posvetimo vreme ovoj poruci. Pitanje je glasilo: kakav je postupak ako se u postupku žalbe utvrdi da vikendica nema upotrebnu dozvolu posle 43 godine nakon gradnje? Da. Pa nije vezano za nasledno-pravne odnose, ali odgovorit ćemo. Nije vezano za nasledno-pravne, ali evo da iskoristimo dok nije su gledalci. Da, kada je već neko gledalac postavio pitanje. Evo čemu, znači, što se konkretno odgovora tiče, nebitno je moment dobijanja građevinske dozvole u odnosu na moment dobijanja upotrebne dozvole. A ukoliko je objekat koji je predmet tog postupka sagrađen sa građevinskom dozvolom, potrebno je, da bi se došlo do uknjiženja, potrebno je da se dobije i upotrebna dozvola za isti objekat. Ukoliko je, naravno, ispoštovan projekat iz građevinske dozvole, onako kako je to predviđeno. Ukoliko to jeste slučaj, nebitno je da li je prošlo 5, 10 ili 43 godine od momenta izgradnje, ono što imalac vikendice treba da učini, jeste da podnese zahtev za dobijanje upotrebne dozvole organu lokalne samouprave, koji će komisijski izaći na lice mesta i izvaditi taj verovatno prašnjavi predmet iz arhive star 40 i više godina, sagledati stanje, faktičko stanje na terenu u odnosu na projekat koji je napravljen i izdati građevinsku dozvolu ili odbiti da izda upotrebnu, odnosno upotrebnu dozvolu u konkretnoj situaciji. Odnosno, ukoliko je ispoštovan projekat, tehnologija građenja, gabariti, odnosno projekat u potpunosti, te na osnovu kog je dobijena građevinska dozvola, oni će izdati upotrebnu dozvolu bez obzira koliko kasnije je tražena. Ukoliko pak nije, oni će odbiti da izdaju građevinsku dozvolu, ali zato imalac vikendice može podneti, ukoliko se utvrdi da je pobegao od projekta ili se proširio ili na neki drugi način nije ispoštovao projekat, on može podneti zahtev za legalizaciju za taj deo projekta koji je, uslovno rečeno, promašen. Promašen, dobro. Imamo gledateljku na vezi. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Htela sam da pitam gospodina, ja imam problem sa deobom ostavštine, naravno, posle supruga, međutim, on je imao brata koji je davno umro, 40 godina ima, a taj brat je imao dva sinčića koja su odvedena 45. 46. godine, da li za Češku ili Poljsku, ne znam.
ali ja sam ne mogu da uradim ništa, ne mogu da uzmem ostavinsku raspravu, ne mogu da, ne možemo da podelimo imanje kako bi trebalo. Da li ta deca treba da se traže negde u svetu ili oni nemaju pravo na to nasledstvo njihovog oca? A dece imate? Izvinjam se, a ko je preminuo? Vaš dever? Da, dever, od moga supruga brat. Da. I koji nema, znači, jedin, a vi, vi ste u tom, u smislu nas, ali čekajte, vaš suprug je živ. Nije, on živ, ja imam ja prilično godina, znate šta, ja imam dvoje deca, ima još dva deca od dva devera, ali nama je sad kamen spoticanja taj dever koji je umro pre 40 godina i mi ne možemo da napravimo ostavinsku raspravu da li mi moramo da tražimo njegovu decu po svetu koja su odvedena da 45. ili 46. godine, ali ne znam gde, pričali su za Poljsku, za Češku, gde li su odvedena, ne znam. I kaže čak i da su promenili prezimena. A vi imate dece vaše? Mislim, imate, da. Ima i od ova dva druga devera imaju deca. Pa to, zato što u tom slučaju ne nasleđujete vi već vaša deca. Ne, nama je samo kamen spoticanja, da li mi moramo da tražimo preko suda, preko države nekako, šta ja znam, da li treba da tražimo decu od tog devera? Ne, jasno mi je, pa evo, dozvolite da odgovorim u konkretno pitanje. Znači, treba, na važno je samo navesti zakonske naslednike i ukoliko se oni ne pojave. Znači, sud oglašava nasleđe i čeka godinu dana. Znači, godinu dana se prekida se... Je rok da se pojave. Naslednici pojave. Da. Zakonski naslednici u prvom naslednom redu konkretno pojave. Ukoliko se ne pojave u godinu dana i ne prihvate nasleđa, idete drugog naslednog reda. U drugog naslednog reda, što je u konkretnom slučaju deca gledateljke i ostala deca njegove braće. Odnosno, braće preminulo. Tako da, to je odgovor. Ali oni se moraju navesti. Moraju se navesti u... Da postoje i o podaci koje ima podnosilac zahteva za ostavinski postupak, onaj ko pokrene ostavinski postupak, mora navesti da postoje i podatke koje njima ima, to što ima. Jasno. E sad, evo još jednog pitanja mimo teme. Kažem, molim vas da odgovorite kako da rešim problem legalizacije stana, kako da dobijem vlasnički list za plac gde je zgrada podignuta, zemljište je u vlasništvu opštine Rakovic. List nepokretnosti se uzima u katastru, jednostavno podnese se zahtev i vidi se... Ali ovde se radi, koliko sam shvatila, o tome da je neko vlasnik placa, a da je tu podignuta zgrada. U principu to jeste tako. Ono što je u najčešći slučaj jeste da je država vlasnik tog zemljišta. Mora se uraditi, podneti zahtev za konverziju zemljišta, odnosno da imaoci prava na zgradi postanu vlasnici, su vlasnici u zajedničkoj svojini na placu, odnosno na zemljištu neophodnom za redovnu upotrebu objekta i nakon toga se kreće u postupak. Da li je moguće da taj, da dešava se vrlo često da mora da se otkupi taj to zemljište, neophodno da se otkupi i to je onda obaveza svih imaoca prava na zgradi, odnosno svojine na stanovima da to uradi. Evo sad zamolit ću još jednom gledalce da ne zovu na mobilni broj telefona, evo neko uporno zove, ovo je samo za SMS poruke i za Viber, 361-2111 je naš fiksni broj telefona koji možete pozvati ako želite da se uključite u program i postavite pitanje advokatu Nemanji Todoroviću danas. Imamo već drugog gledalca na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, jesam u programu? Jeste, izvolite. Ja imam problem sa građevinskom dozvolom koju sam podnio u opštini Zemun pre 8 godina. U pitanju je, verovatno svi znaju, takozvani plavi horizont. I kad sam trebao da vadim one papire, znate, vlasnički list, fotokopiju plana i tako dalje i tako dalje, to nisam mogao da dobijem jer je ta zemlja nacionalizovana. I kad god sam dolazio tam, ja mislim jedno 10 puta sam bio, rekli su da nije to još sređeno, ali vi slobodno možete da gradite, neće vas niko dirat i stvarno je gore, ima oko 900 kuća, to je sve bez dozvole rađeno.
E sad ja pitam, da, s obzirom da sam podnio ovaj, taj zahtjev pre 8 godina, imam li ja pravo sada da tražim konačno da dobijem tu dozvolu i da gradim? Pa vi ste izgradili ili niste izgradili? Molim? Da li ste izgradili ili niste? Nisam, pa nisam mogao da dobijem građevinsku dozvolu. Dobro. Pa, znate kako, dogodne rešite stanje na terenu, odnosno na zemljištu, i da postanete vlasnik predmetne parcele na koju polažete pravo, ne možete dobiti ni građevinsku dozvolu. To je vrlo jednostavno. Pa, ja sam napravio s njima kupoprodajni ugovor, znate? Da. I ovaj, i tamo u onom ugovoru piše da mi se dodeljuje, odnosno da kupujem plac 600 kvadrata, ovaj, daje se na ovaj trajno rešenje, što bi rekao. Jer sa trajno rešenje, ja mislim da je to, ovaj, to isto znači kao i vlasnik, jer nije, ne može vlasništvo da bude privremeno. Ne, trajno korišćenje. Da. Dobili ste na trajno korišćenje, ali je potrebno uraditi, znači, ali od koga ste kupili, ko je prodavac bio? Bila opština Zemun. Da, jasno mi je. Pa, tu je načelno, da, to je problem ljudi koji su kupovali Altina, Plavi Horizonti i tako dalje, na naselja ta, je problem i u tome što je opština Zemun prodavala nešto što nije njeno. Kako je moglo da prodaje nešto što nije njeno? Kad bih vam ja to sad objašnjavao, morali bi uđemo u političku raspravu, ali jednostavno opština Zemun je prodavala zemlju koja je u tom trenutku pripadala PKB-u. Znači, i davala ljudima koji su uglavnom bili izbeglice i tako dalje, zemlju koja nije pripadala opštini, ali je ona time na neki način raspolagala i bukvalno je prodavala ono što nije njeno. E sad, da bi se rešili ti odnosi, da bi se rešio odnos na toj nepokretnosti koja je ne samo gledaocu, nego i hiljadama ljudi koji su tamo stekli imovinu i sagradili kuće i tako dalje, potrebno je pokrenuti sudski postupak da se prizna pravo svojine, znači pravo na utvrđenje na nepokretnosti, da sud u postupku donese odluku kojim se utvrđuje pravo svojine na konkretnom placu, s tim što se mora pokrenuti postupak, s tim što bi se mora tužilac, u konkretnom slučaju gledalac, morao voditi pravilima sticanja od nevlasnika, odnosno da tužbom bi morao obuhvatiti kako opštinu Zemun, koja je vršila promet tog zemljišta, tako i pravog vlasnika, odnosno PKB. Nemojte me pitati u kom je statusu sada PKB Zemun, da li je u stečaju ili nije, zaista nisam siguran, ali jedino kako može gledalac da stekne pravo svojine, zaista pravo svojine na toj nepokretnosti, jeste tužbom kako protiv opštine Zemun, tako i protiv PKB-a, i da se u sudskom postupku utvrdi da je vlasnik. Ko je njemu to dao? Da se utvrdi na koji način je kupio i taj koji je prodao, na koji je način na koji način je došao do toga da prodaje. Jasno. Evo još jedne poruke. Postoji rešenje da obi dva brata pola imovine, obojica su umeđu vremenu preminula. Kako naslednici da ostvare pravo sada? U tom slučaju naslednici nasleđuju prema tom ugovoru, onaj deo koji je pripao svakom od braće. Znači, ukoliko postoji sporazum kojim su oni regulisali svoje imovinsko-pravne odnose njih dvojica na imovini, taj sporazum... Pa, rečeno je, postoji deoba, da? Tako je, znači... I oni su preminuli. Jeste. U tom slučaju nasledni postupak se sprovodi prema tom sporazumu. Onako kako se oni podelili, tako njihovi naslednici preuzimaju za ostavštinu koja je ostala iza njih. Odnosno, ako je došlo do nekog zemljišta koje je podeljeno na dva različita dela i naslednici jednog brata uzimaju jedan deo, naslednici drugog brata uzimaju drugi deo, sve prema ugovoru koji su oni pre toga sačinili. Jer nakon potpisivanja tog ugovora njihova posebna imovina je opredeljena i može doći i može biti predmet posebnog ostavinskog postupka. Evo imamo gledalca iz Kraljeva na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, poštovanje vama i pravniku, advokatu. Imam jedno pitanje, ako može, ovako ukratko.
vođen je duž vremenski sudski spor sa državom oko vraćanja, to se radi konkretno u Jagodini imanje, komasacija je bila 17 godina suđeno i vraćeno je. Sada su suvlasnici 4 sestre i jedan brat, to je 3 hektara zemlje. I to se nalazi u industrijskoj zoni. Međutim, pošto je Palma tu delio besplatno za fabrike, ubivena je mnogo cena i sad znamo da treba da se izdeli to, da se valja na pet tih delova, ali grad je doneo odluku da se pomeri gradska zona, to je bilo poljoprivredno zemljište i tako se vodi u katastru. Pošto je grad doneo i pomerio je tabu gradske zone do prvog sela, da li su oni sad kao vlasnici novi obavezni da plate tu taksu vraćanja, ne vraćanja, taksu prebacivanja sa poljoprivredno na građevinsko zemljište, ili pošto oni nisu tražili da se to prebaci u građevinsko zemljište? Nisu obavezni. Nisu obavezni? Ne, znači nisu obavezni. Obaveza prenamene zemljišta, bilo na jednu, bilo na drugu stranu, postoji ukoliko se radi po zahtevu imaoca prava svojine na određenom zemljištu. Ukoliko to se radi, ukoliko je to rezultat planskog akta koji je donesen od strane lokalne samouprave, s obzirom da nema volje vlasnika da dođe do promene režima prava na zemljištu, da li je poljoprivredno u građevinsko ili građevinsko u poljoprivredno, i vlasnici tog zemljišta nisu u obavezi da plate taksu prenamene zemljišta, jer na njihov zahtev nije ni rađen. Dobro. Propisima je regulisan način promene namene zemljišta. Najčešće se radi promena iz poljoprivrednog u građevinsko zemljište, s tim što znači u tom slučaju se obraća pojedinačni vlasnik zemljišta, obraća Ministarstvu poljoprivrede sa zahtevom da mu se odobri prenamena iz poljoprivrednog u građevinsko zemljište i plaća se naknada u iznosu 20% tržišne vrednosti građevinskog zemljišta za prenamenu tog zemljišta. Ali, kažem, to jeste to zaista tolika taksa, ali samo ukoliko se radi po zahtevu stranke. Ukoliko je to urađeno od strane lokalne samouprave samo inicijativno da bi se proširila industrijska zona, kao što kaže gledalac, onda stranka, odnosno imala zemljišta, nema obavezu da plaća taksu za prenamenu zemljišta, jer nije ni tražio. Dobro, eto, detaljan odgovor je dobio gledalac. Ovdje ćemo napraviti samo kratku pauzu i vraćamo se brzo da čujemo vaše pitanje. Odaberite novi telefon uz Soko Postpaid tarifu i uživajte u neograničenim razgovorima, porukama i neograničenom internetu. Uz tarifu dobijate i neograničen internet za najpopularnije društvene mreže i dodatni net za Twitch i YouTube. Ponuda u skladu sa vašom prirodom. MTS čuva tvoj svet. Biram sveže, biram aromu. Svinjski but bez kosti, kilogram 429. Grožđe belo, kilogram 89. Medeno srce pionir, 150 grama, 82. Povoljne cene u vašoj aromi. Zlatara Dok. Otkup zlata, platine, brilijanata, ordenja, satova i slika. Prodaje nakita, zamena starog za novo. 14-karatno zlato u zameni 2800 dinara. Zlatara Dok, Bulevar, Despota Stefana 47. Telefon 063-222-935. Zlatara Dok. Hotel Karamel je smešten u samom srcu grada, u neposrednoj blizini Skadarlije. Hotel raspolaže glamuroznim apartmanima sa 4 zvezdice, velelepnom glass garden salom za venčanja i korporativne proslave. Telefon za rezervacije 011-408-3870, Venizelosova 31, Stari grad, Hotel Karamel. Pet Shop i veterinarska apoteka Buvara, sve na jednom mestu za vaše ljubimca. Preko 5000 artikala svetski poznatih proizvođača, hrana, kozmetika, kompletna oprema, dodaci, ishrani, vitamini, minerali, igračke i garderoba. Pružite svom ljubimcu užitak kakav zaslužuje. Posetite nas ili naručite online. Vaša Buvara. Portal srbijadanas.com. Sve vesti na jednom mestu, na svim platformama. Brzo, pregledno, pouzdano. Sve vesti na jednom mestu. srbijadanas.com. 25 godina brinemo o vašoj koži.
Zadovoljni klijenti su najbolja potvrda stručnosti i kvaliteta. Dermatološki laser centar Diva, Protema T9, na Slaviji. Od 1860. pivo sa tradicijom. Staro dobro. Naše pivo. Valjevsko. Gledate emisiju Pitajte na studiju B, naš gost, Nemanja Todorović, advokat. Imamo gledateljku koja je čekala da prođu reklame, da se uključi u naš program i postavi pitanje. Dobar dan, vam želimo izvoliti. Tako je, Adriana, pozdrav vama i pozdrav... Halo, ne čujete? Čujemo vas, hvala vam na pozdravu. Pozdrav vama, Adriana, lepa voditeljka naša i dobrom advokatu. Ovako, ja imam dva pitanja, ali ću ipak prvo ovo uraditi, oba su ključna. Da li, kratko, da li može da se dobije retroaktivno rešenje od republičkog PIA unazad za 4 ili 5 godina? Znači, kasno, nisu doneli na vreme rešenje o radi su invalidu rada. Znate kako, znači, bez obzira kad je podnet zahtev za... Uopšte nije podnet zahtev, nego... Nemoš. Uopšte nije podnet zahtev, invalid rada je imao pravo da radi do 65 godina, međutim oni su zaboravili za njega i znači nisu uopšte doneli na vreme rešenje, znači kad, dok je radio, on je čovek radio, on dobije posle rešenje. Da, da, ali znate kako, znači ne može rešenje da obuhvati period pre nego što je podnet zahtev. Znači, za rešenje o penzionisanju može se donosi se samo danom podnošenja zahteva i tako i stoji u rešenju. Penzioniše se sa danom tim i tim koji je dan podnošenja zahteva i taj, da li će taj to rešenje koje se donese doneti za mesec, dva, tri, pet ili za godinu dana. Ali, a on ne može sa nekom dokumentacijom... Ne, jednostavno nije podneo zahtev da ostvari svoje pravo i ne može PIO fond da retroaktivno donosi rešenje za period za koji nije tražen. Ali ispunio je posle 65, kad je napunio 65 godina, ispunio uslove, međutim oni njemu izdaju rešenje za unazad 4 godine. Znači, retroaktivno ga skidaju sa evidencije zaposlenih. Pa da, ali nije podneo zahtev za taj deo. On nije podneo zahtev, on bi podneo zahtev te godine. Te godine, kad je napunio 65 godina, podneo je zahtev, međutim, kako je invalid rada, oni su ga sa onim starim zakonom, novi zakon done 2003. i oni ga skidaju 2007. unazad na 2003. Dobro, i nisu mu isplatili. A šta je pitanje onda sad? Pa pitanje je da li je to dozvoljeno u ovoj zemlji, nije. Po zakonu. Nije. Pa naravno da nije, ali znači, strašno. A za ovo kratko, deoba traje od 44. kad je otac poginuo, dan danas nije završeno. Koga tu treba tužiti? Sud ili nekog drugog? U tom slučaju, mislim, s obzirom da traje postupak 70 i koliko kusur godina... Sačuvaj Bože. Mislim što je... iskreno rečeno, onako srpski rečeno, a ne pravnički, on van pameti svake. Van pameti? Ono što mogu da vam kažem jeste da možete se obratiti bilo ko, u stvari to je predlagač. Da. Predlagač se može obratiti Ustavnom sudu sa zahtevom za znači, obeštećenje zbog prekoračenja suđenja u razumnom roku. E, hvala vam. Problem je u tome što su takse potrebne. Kolike su takse? Pa računajte oko 90.000. U naopako. Ne znam šta bih vam rekao, da li naopako, da li levo ili desno, ali... Da se tuži Republika Srbija, pa vas zato... Tako je. I onda u tom slučaju se, odnosno, ima pravo na odštetu zbog prekoračenja suđenja u razumnom roku, koje je stavom 5 godina. Znači, svako suđenje koje traje duže od 5 godina je prekoračeno suđenje u razumnom roku. Ovdje je to prekoračeno puta 50 puta, ali nije stvar u tome. Stvar je u tome što da bi se pokrenuo taj postupak pred Ustavnim sudom, taksa košta 90.000 dinara. Naravno, to je sve do suda i do
one odgovornosti. E, hvala, mnogo hvala. Ništa ne. Puno vas hvala i vama na javljanju. Prijatan dan vam želimo. Evo još jednog pitanja. Da li se nepokretnost stečena ugovorom o doživotnom izdržavanju može otuđiti pre ostavinske rasprave? Ugovor je bio star 10 godina i u potpunosti ispoštovan. Nepokretnost je već katastarski uknjižena na novog vlasnika nosioca ugovora. Ukoliko je došlo do preknjiženja, odnosno da se uknjižilo na novog... Davalac izdržavanja se pojavio u katastru sa umrlicom i ugovorom o doživotnom izdržavanju koji je očigledno bio ispravan, u tom slučaju on je stekao pravo svojine danom upisa u katastar i može raspolagati imovinom bez obzira što nije bilo ostavinske rasprave ukoliko je upisan u katastar. E sad, može se desiti da neko od naslednika ospori taj ugovor, ali kažem, znači to je već neka druga stvar, nakon pokretanja ostavinske rasprave i bude tražio i može tražiti da se naknadi šteta za tu nepokretnost kojom je raspolagano mimo ostavinske rasprave. Ali, što se samog raspolaganja tiče, nema nikakvih prepreka, kažem, jedino postoji rizik da će neko od naslednika osporiti to. Mm-hmm. E sad, kažem, znači sve to zavisi od konkretnih okolnosti koje nam nisu poznate iz pitanja, ali, kažem, u načelu ono što treba znati jeste da ukoliko je došlo do upisa u katastar određenog vlasnika, jeste da. U tom slučaju postoji i pravo raspolaganja. Raspolaganje. Imamo gledalca na vezi. Dobar dan, izvolite. Hvala. Posle očeve smrti, ja, brat i sestra smo se podelili i jedan deo morali smo da vršimo preparcelaciju te gde je izlazio i sudski veštak, gde je sve to podelio, a jedan deo je ostao, tu je bila ulica, sada je ta ulica nestala, izvršili smo sudsko poravnanje, sada moj brat i sestra neće to da priznaju da to sa korisnika pređe na vlasnika, na mene. Sve je sudski veštak, geometar, on je sve parcele podelio, pona osobi, svaka ima svoj broj i ovo. Pa sad pitam šta mi valja činiti dalje. Ili mora da tužim, ili kako ide dalje proces. Pa da vas pitam, znači, da li postoji sudska odluka o toj podeli? Postoji sudsko poravnanje. Da, dobro, pa to je sudska odluka, da. Da, postoji, ona sad neće. Ja sam njoj potpisao na dve mjeste gdje je ona otuđila to, a samo ovo nije mogla da otuđi jer je morala da da vlasniku placa kome je ona prodala put. Zato što je ta parcela nije imala izlaz na ulicu. Dobro, ali ja vas niste nam objasnili na koji način je vaše pravo uskraćeno ovdje. Pa neće ona da prizna meni sada da to pređe na taj deo, da ja budem korisnik i ona. Ja mora, da, to me sad interesuje. Taj put koji je ostao nepodeljen? Da, mi smo korisnici, a ja sad hoću da pošto ima sudski veštak je tačno podelio međe i kvadraturu i sve, ona sad to neće da prizna, nego šta sad ja treba da radim dalje. Pa ništa, ukoliko postoji sudska odluka, odnosno sudsko poravnanje koje obuhvata i taj put, već kako ste ga uredili, znači ništa, vi se samo knjižite, odnosno obraćate se katastru za podelu toga, shodno sudskom poravnanju, ona htela, ne htela, jednostavno nema izbora, ne može da vam ospori to. Ja sam išao tamo, oni to neće, kaže, mora da se povede neki sudski postupak, pa ponovo deoba, ja to ne razumem, a ima sve. Ne, ukoliko je došlo do sudskog poravnanja, odnosno sudsko poravnanje ima... Sudsko poravnanje ima snagu sudske odluke, odnosno presude. I samim tim ima snagu presude i kao takvo... Da, imalo je posle toga i dopunsko rešenje gde je potvrđeno to. Dopunsko rešenje, ovo je bilo 2002. ovo 2004. Dopunsko rešenje, da isto piše sudski veštak podelio parcela. Vi se obraćate katastru za sprovođenje tih poravnanja. Ukoliko vas odbiju, pišete žalbu na ta rešenja. Jednostavno, ne mogu da vas upućuju na... Ne mogu da vas, čak i da hoće, ne mogu da vas upućuju na sudski postupak koji je već jednom okončan. Dobro.
dobro. Razumete, znači nemo, u našem pravnom sistemu postoji pravilo da se ne može dva puta pred sudom raspravljati o istim činjeničnim i pravnim osnovama. Znači, iz istoj situaciji ne može postojati dve sudske odluke, može postojati samo jedna. Da. Jasno. I onda samim tim, ukoliko vas u katastru odbiju za sprovođenje tih odluka, vi svakako imate pravo na žalbu ili čak postupak, u sudski postupak protiv katastra koji će sud morati da procesuira za sprovođenje tih sudskih odluka. Hvala vama na javljanju, hvala Nemanja. Morat ćemo da izdvojimo vreme za još jedno pitanje, nam je toliko vremena ostalo, a ja ću morati da zamolim gledalce da ne zovu na mobilni broj telefona 065-206-9064 samo za SMS i Viber poruke. Ukoliko stalno zovete, ja vam se sigurno neću javiti sada u programu, ne možemo da izvedemo to uključenje, možemo samo na fiksni broj telefona 361-2111, a remetite me da mogu da pročitam poruku i da odgovorimo gledalcima koji pišu poruke. Evo jedne poruke. U trenutku snimanja satelitskim snimkom kuća mi nije imala krov. Inače, u toj kući stanujem 20 godina, rekli su da ne mogu da legalizujem jer nemam krov. E sad taj gledalac pita da li je to tačno. Posle toga ta kuća je pokrivena, kaže da li može sada da legalizuje, a inače se nalazi u prigradskom naselju. Pa, naravno. Može. Problem je u tome što u momentu, naravno, kuća za individualnu gradnju, ukoliko nije projektom predviđeno da nema krov, ne može biti legalizovana iz prostog razloga što nije završena. Ali ukoliko je završena, ispunjava uslove da bude legalizovana sada, ona će biti legalizovana... On može sada da podnese, ili tako se... Sa sve krovom. Tako je, tako da, je. Da. Jednostavno, nema prepreka za to. Evo još jednog zanimljivog pitanja i mislim da je gledalac u pitanju poslao poruku. Ne znam da li je adekvatno pitanje za nas, ali evo možda možemo da mu pomognemo. Dobar prijatelj mu duguje novac godinama, sad ne može da povrati dug. On pita šta da radi i da li ima prava da uzme deo nekretnine, da zahteva da mu prepiše njegov otac vlasnik nekretnine koje poseduje. Ali ako on nema dokaz o tome da mu prijatelj duguje novac, on ne ima. Čak i da ima. Ne može da traži od trećeg lica koje je vlasnik da garantuje za taj dug ukoliko ugovorom o pozajmici nije predviđeno jemstvo. Znači, jedini dužnik ovde je njegov prijatelj koji mu duguje novac. Njegovi roditelji s tim nemaju nikakve veze. Pretpostavljam da su punoletna lica u pitanju, tako da odgovaraju sami za svoje pravne poslove koje su zaključili. On jedino što može jeste sudskim putem da zahteva povraćaj tog novca sa kamatom i tako dalje nakon roka vraćanja, naravno pod uslovom da postoji adekvatni dokazi za to. Ukoliko je se to bilo davanje na reč i ostalo, bojim se da nema čemu da se mnogo nada. Evo još nepuna 2 minuta do kraja emisije. Da li manjinski vlasnik stana od 1/3 sme da ima ključ od tog stana kada većinski vlasnik ima 2/3 tog stana? Sme da ima ključ ako ima 1% stana. Jer vlasnici imaju pravo. Bez obzira na vlasnički udeo, on mora biti omogućen da uđe u taj svojih, makar bilo i 0,5% stana koje ima, da mu se omogući miran ulazak u tih 0,5%. Da li je to i trećina ili četvrtina ili sasvim sve jedno, ali on mora biti u mogućnosti da to svoje što ima u tom stanu na redovan način koristi. Ja razumem većinskog vlasnika stana, ali jednostavno to je to. Ono što bih mogao da predložim jeste da ga prodaju, pa podele novac shodno udelima u stanu. Da. Nemanja, hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala i vama što gledate emisiju Pitajte i mi se nadamo da kao Studio B zajedno sa našim gostima uspevamo da odgovorimo na neka vaše pitanja, da vam pomognemo koliko toliko. Ne možemo naravno rešiti sve probleme, ali tu smo za vas. Studio B je tu za vas. Prijetan dan vam želim.